Ruske snage reagovale na vreme. Ukrajinske trupe ispalile su rakete HIMARS na Melitopolj. Svih šest projektila oborila je protivvazdušna odbrana. Nema štete ni žrtava, saopštila je služba za vanredne situacije Zaporoške oblasti. U 2 sata i 3 minuta posle ponoći, sata po moskovskom vremenu 6. aprila, teroristički režim u Kijevu pokušao je da izvrši raketni napad na uspavani mirni grad Melitopolj. Ruska protivvazdušna odbrana je radila i svih 6 projektila HIMARS je oboreno, navodi se u izveštaju, preneli su mediji.